U Nišu pravo glasa na lokalnim izborima ima 226.266 birača, što je nešto manje nego na prethodnim lokalnim izborima. Biće otvoreno 21 biračko mesto više. Sada imamo 197 biračkih mesta, Medijani 52, Paliluli 53, u Gradskoj opštini Crveni krst 36, Gradskoj opštini Pantelej 40 i u Niškoj banji 16 biračkih mesta. Znači, u odnosu na prošli put dodato je 21 biračko mesto i nijedno biračko mesto ne prelazi više od 1800 birača, što smo naravno ispoštovali preporuke ODIR-a. Izbore u Nišu pratit će i strani posmatrači. Trenutno imamo podatak da imamo 29 stranih posmatrača do sada, 2 ispred OEBS-a, 12 ispred ODIR-a, 2 ispred delegacije Evropske unije i 13 ispred delegacije ambasade Sjedinjenih Američkih Država i očekujemo prijavljivanje domaćih posmatrača. U Nišu je ukupno 3877 članova biračkih odbora u stalnom i proširenom sastavu. Ono što je interesantno, da muškaraca ima 49%, žena 51%, u proširenom sastavu muškaraca 48,6% i žena 51,4%, ispoštovana je rodna ravnopravnost. Glasački listići trebalo bi da stignu u ponedeljak. Prijavljivanje za glasanje van biračkog mesta biće moguće od 29. maja do nedelje 2. juna u 11 sati.